dobro mi došli. Draga moja Slavice, ja nemam priliku svakodnevno da ugostim jednog biotehnologa, a toliko pitanja imam za vas. A pretpostavljam i naši gledalci. Drago mi je što sam danas sa vama i što ćemo pričati o jednoj divnoj temi koja je za sve nas jako važna. Prvo moje pitanje je da li vi volite da pijete, jedete smutije? Pa ne volim baš da pijem smuti, volim da jedem voće, ali smuti nije moj prvi izbor. Kažu svi da su zdravi smutiji i ja to podržavam. Ovde smo napravili smutije od 1400 grama voća i povrća sa C vitaminom. A vi meni kažete da ovde imamo C vitamin i da možemo da stavimo samo jednu kašičicu, da je to dovoljna doza da zamenimo ovaj smuti. Ne znam da li znate da je čovek, majmun, neke ptice i ribe su jedina živa bića koja ne prave C vitamin u svom organizmu. Dobro, znam. Znači, mi moramo da ga unosimo hranom. Nema ga u proizvodima životinjskog porekla i u žitaricama uopšte, a naravno ima ga u značajnim količinama u svežem voću i povrću. Ali šta je sad tu problem? Recimo, spanać neposredno posle berbe gubi 30 do 40% C vitamina odmah. A kad ga zamrznemo? Kad ga zamrznemo, gubici su manji pod uslovom da smo ga prethodno blanširali. Ako nismo ga blanširali, nego smo ga onako zamrzli, i do 50% su gubici. Znači, gubici C vitamina u hrani su vrlo značajni i mi ih naravno ne znamo. Nećete vi određivati C vitamin kad uzmete u svaku papriku i od nje pravite smuti ili od ove jagode. Tako da to što smo mi sad ovde napravili i sračunali da tih 1,4 kg voća i povrća po tabeli ima 1000 mg C. Kad bi sada radili analizu, sasvim je sigurno da ne bi našli tih 1000 mg. A i ko može da pojede punu činiju ovoga? Ne, naravno. Slušajte, intenzivna poljoprivreda, evo vam primjer ovakve divne jedne jagode. Lepa za slikanje. Lepa za slikanje koja je gajena pod veštačkim uslovima. Naravno, ne može biti ni blizu onoj jagodi koja raste na otvorenom, na suncu. Zavisi naravno i od sorte, od podneblja, od mnogo faktora. Vi ste 30 godina radili na tome da istražujete vitamine i njihovu, da kažem, upotrebu i došli ste do kog zaključka? Čime ste nas to lepo obradovali? Došla sam do zaključka da kako god se mi pravilno hranili, a moramo priznati da nismo svi baš ni znalci i sposobni da izbalansiramo pravilno svoju ishranu, da je uvek dobro malo dodati i suplemenata. Aha, to znači da mi za jednu dnevnu dozu bi trebalo da unesemo 300 grama voća, 600 grama povrća, ali svakako bi trebalo da unesemo suplemente da bismo nadoknadili tu količinu C vitamina. Posebno sad što se u poslednje vreme priča da treba da koristimo mega količine C vitamina. Je li to zdravo? Da vam kažem, ta ideja o mega dozama C vitamina je stara sada već 50 godina i potiče od dvostrukog Nobelovca i najvećeg hemičara, biohemičara 20. veka Linusa Paulinga, koji je prvo konstatovao da sve one životinjske vrste koje prave C vitamin, prave ga u mnogo većim količinama nego što ga mi preporučujemo. Znači, ne možemo da se predoziramo, ne treba da se plašimo da smo uneli previše C vitamina u svoj organizam. Predoziranje uopšte ne dolazi u obzir zato što je ona stvorljiv u vodi. Znači, svaki višak ćemo mi izbaciti. Ali šta je problem? Ako vi unesete, na primer, kao što je Linus Pauling preporučivao, čak 10 grama C vitamina, realno, unosimo ga u tableti, realno će se apsorbovati svega 15-16%. Znači, preterujemo sa unosom, a realno nemamo taj efekt koji mislimo da imamo. Dobro, ajmo mi sad da se bacimo na ovaj proizvod konkretno. Šta je ovaj proizvod? Ovo je jedan jedinstveni proizvod kakvog nema na svetskom tržištu zato što on sadrži i prirodan C vitamin koji potiče iz šipka. Videla sam da piše da je šišak. Ne znam da li znate da je šipak najbolji prirodni izvor vitamina C, da on ima mnogo više vitamina C nego svo bobičavo i šumsko voće o kome se mnogo priča, ali tako zajedno, a ima i čitav niz prednosti za zdravlje drugih. Slavice, izvinite, a šta znači, piše liposomalni? To sad možemo da vidimo na svim suplementima gde je C vitamin. Šta to zapravo znači? Evo ovo što sam vam malo pre rekla. Znači, ako vi unesete vitamin C u tableti, vi ćete realno iskoristiti mnogo manje nego što ste uneli. Znači, onaj višak koji ostane iskoristit će uglavnom bakterije u crevima za svoju ishranu i izbacit ćemo višak preko bubrega, ali smo opteretili bubrege bespotrebno.
Da bismo tu bioraspoloživost povećali, da bi ona bila slična onoj bioraspoloživosti koju imamo kad unosimo iz hrane i veća, mi moramo taj vitamin C, i ne samo njega, nego i druge aktivne supstance, ubaciti u nešto što će ćelija prepoznati kao sebi slično. Moramo na neki način prevariti taj svoj sistem za resorpciju, da to liči na nešto što organizam prepoznaje kao sebi slično i da ga na taj način unesemo u organizam. A ako niste znali, C vitamin utiče i na lepotu, što unosimo više vitamina C, održat ćemo svoju mladost duže, a uravnotežena ishrana je mnogo važna. Ali 1400 grama voća i povrća dnevno niko ne može da pojede. Iako kažu da treba jesti između 300 do 600 grama voća i povrća dnevno, svakako ne možemo da preteramo ako uz to dodamo i vitamin C kao suplement. Kako mi sad konzumiramo ovaj vitamin? Ovaj proizvod sadrži megadozu C vitamina, znači 1000 mg C vitamina koji potiče od natrijum askorbata i sadrži 80 mg vitamina C koji potiče iz šipka. Znači, to je ta prirodni C vitamin i to je doza koja je dovoljna za minimalne dnevne potrebe, a ova druga doza nam je, znači, ako ste izloženi virusima, kao što smo sada svi izloženi, onda su naravno te potrebe mnogo veće nego u nekim drugim situacijama. Nisu iste vaše potrebe kao mlade i zdrave osobe i moje. Hvala. Jer sa godinama resorpcija vitamina C, pa i drugih stvari, naravno, značajno se smanjuje. Pa gde je stres, gde su autoimune bolesti, je li tako? Tu je vitamin C neophodan zbog toga što on smanjuje stres jer sintetiše hormone nadbežne žlezde, onaj čuveni serotonin, hormon sreće. Tako on učestvuje u njegovoj sintezi. Tako da kad uzimate vitamin C, vi uopšte o tome ne razmišljate, ali osjećate se bolje zbog tog serotonina. Takođe podiže i nivo adrenalina, znači imamo više snage, više energije za svakodnevni život. Holin koji čini osnovu ovog proizvoda, ulazi u sastav lipozoma, je jako važan za kognitivne funkcije, znači za funkcionisanje mozga, za pamćenje. On je jako dobra preventiva za Alzheimer. Slavice, šta čekamo? Ajde, sipajte mi jednu, molim vas. Pa zbilja ne znam šta čekamo. Mislim, to je jedan proizvod koji ne treba propuštati. Ne treba, dajte, kako ste svašta mi nešto ispričali. Kako ga koristimo? Evo vidite koje je gustine. Znači, nalazi se u lipozomima. Šta su lipozomi? Lipozomi su čestice. To će nam biti dosta. Dobro. Promešat ćemo. A ta smećkasta boja, od čega nam dolazi? Ta smećkasta boja nam uglavnom dolazi od šipka i lecitina koji ima malo smeđu boju, ali ovde je šipak dominantan kao nosilac boje. Pre nego što probam, recite mi kog je ukusa, da li je slatko? Ovo je blago zaslađeno stevijom. Nekog je neutralnog ukusa, ima naravno aromu šipka i malo se osjeća aroma brusnice, prirodna aroma. A naši gledalci će se pitati da li bi to trebalo da popijemo pre doručka, pre kafe, doduše kafa ide posle doručka, ili kako? Da vam kažem, uvek je bolje to uzimati na prazan stomak, upravo zbog one resorpcije koje smo pričali. Ako vi opteretite svoj želudac, onda će naravno i resorpcija tog vitamina C. Sva što ste mi ispričali ovde, sad ću da postanem i lepša i pametnija. Dajte onda 2-3 doze odjedno. Kad pričamo o lepoti, sigurno znate da je vitamin C neophodan za sintezu kolagena. Tako je. A znamo da je kolagen čini osnovu potpornog zida naše kože, ali tako u dermisu. Neutralan ukus, dopada mi se ovo. Odjednom popijem ili na tenane? Pa da vam kažem, ja ga pijem odjednom, ali vi ga možete popiti i na tenane. Ajmo. Prosto pijem ga odjednom jer to nije napitak koji se pijucka, prosto nije mu takva namena. Znači, vi ga pijete zbog toga da bi uneli megadozu C vitamina, da bi uneli sve ono što sadrži ovaj preparat, da bi vam od njega bilo bolje. A nešto što je za uživanje, naravno, koristite u druge svrhe. Da vam nešto kažem, meni je ovo fantastično. I prije mi da ujutru nema jak ni ukus, ni miris. Upravo ono kada nešto stavite prvo u usta, da nije ni gorko, ni slatko. Nemate nikakav neprijatan ukus, naprotiv, vrlo je prijatno kad se popije. Ukus uglavnom potiče od lecitina, koji
ima fantastičnu ulogu, recimo za snižavanje krvnog pritiska, za regulisanje nivoa holesterola u krvi, za rad mozga, za formiranje tih nervnih impulsa od mozga ka drugim organima, za prevenciju autoimunih bolesti. Znači, jako mnogo ima ovih dobrih karakteristika. Čekajte, da ja dobijem sada energiju. Koliko dugo bi trebalo da pijem? Da li u kontinuitetu 3 meseca, kao što kažu za vitamine, ili se već vidi da sam lepša? To će tako zavisiti od vaših potreba. Ova doza je predviđena da traje negde 40 dana, ta jedna kaščica dnevno. Vi možete piti u kontinuitetu, znači nećete imati nikakvih negativnih efekata ako ga pijete ceo život bez pauze, ali je dovoljno i da nekada popijete punu dozu, recimo 2-3 meseca, pa da posle toga smanjite. Možete smanjiti na pola kaščica ako ste, na primer, na letovanju, ako je leto imate puno prirodnih izvora C vitamina, možete da smanjite dozu, pa ćete na jesen, na zimu, kad ponovo krenu virusne infekcije, kad krene ta ishrana koja je zimska. Drugačija, tako je. I manje se krećemo. I manje se krećemo, pojačati tu dozu. Znači, možete tu biti vrlo komotni, jer se ne radi ni o kakvim opasnim supstancama koje mogu da vam bilo koji način naškode. Namenjen je svima, znači možemo dozu varirati u zavisnosti od uzrasta. Starije osobe punu dozu, mlađi mogu i polovinu doze. Niko neće imati štetu, jedino ukoliko imate kamen u bubregu, onda možete malo biti obazriviji sa mega dozama C vitamina, jer on može da pravi oksalate koji eventualno mogu da naprave kamen. Naravno, to je vrlo retko, ali eto, prosto moramo staviti i tu neku ogradu. Znači, bubrežni bolesnici sa kamenom u bubregu jedino moraju biti malo oprezni, odnosno mogu da piju manje doze. Zbog izlučivanja, je li tako? Jeste. I da ponovimo, da znaju naši gledaoci, da je najbolje piti pre prvog obroka. Na prazan stomak. Na prazan stomak, jer uglavnom se vitamini vezuju, uvek piše kad je šumeći ili neki vitamin, kao popiti ga posle obroka. Ne, ovde ga popijemo pre. Zato što ovaj C vitamin je u lipozomima. Šipak je u lipozomima. To su čestice koje se prave od lecitina i unutra je zaštićen taj C vitamin. Inače, C vitamin je problematičan vitamin zbog te svoje strašne nestabilnosti. Znači, to je ona malo pre priča o tome koliko ga gubimo i u voću i u povrću, a možete misliti koliko ga gubimo u supstanciji. Znači, mi ga na ovaj način kao u kapsulu bacimo i štitimo ga od spoljnih uticaja. A ta kapsula je vrlo slična našoj ćelijskoj membrani. I mi kad ga unesemo u organizam, on prođe do tankog creva, ćelije ga prosto prepoznaju kao sebi slične, uvlače ga i zbog toga je ta bioraspoloživost preko 90%. To je jedini primer takve vrste velike bioraspoloživosti C vitamina. Znači, nema boljeg. Ovde smo rekli da u činijama imamo 1400 grama voća. Pogledajte da li možete sve ovo odjednom da pojedete da biste uneli, a i to je pitanje što kaže profesorka, dovoljnu količinu C vitamina. A ovde u C vitaminu je dovoljna jedna kašičica da budemo spremni za jedan dan, da budemo zdravi, da budemo zaštićeni, da budemo lepi, da se podmladimo i sve naj. A što je najvažnije, ne možemo da se predoziramo C vitaminom, možemo ga piti, uživati, jer nam samo dobro čini.